Pa dobili smo super priliku da sarađujemo sa Enrikom Zanisijem, koji je preko Italijanskog kulturnog centra došao na mesec dana u Beograd da upozna džez scenu. To je u stvari organizacija italijanskih džez muzičara i organizovala sa Italijanskim kulturnim centrom. Svoje mlade muzičare šalje u razne gradove po celom svetu. I onda Enriko tako došao u Beograd i mene su pozvali da ga upoznam sa džez scenom. I kad smo ga upoznali, ja sam ga odmah pozvao da sviramo zajedno, pošto je fantastičan lik, čovek i fantastičan klavirista. I baš uživamo, sviramo s njim, šteta što je samo jedan koncert, ali imali smo još jednu svirku u Beogradu, u klubu jednom. I sad ćemo, pošto nam se svidalo toliko sa njim da sarađujemo, snimat ćemo kao kratak album, jedno 4 pesama, koliko stignemo dok je on tu, još i par dana tu. Tako da ćemo snimiti audio-video, jedan mali projekat, tako da stvarno uživamo s njim. Kočevaški jazz festival već godinama posećuješ i to aktivno. Naravno, da, da. Ovo je prvi put da si ovako nešto napravio. Jeste, da. Posle programa... Da, do sada. Prošle godine smo sa istim ovim bendom, samo bez, naravno, Erika, svirali, session smo otvarali. Prethodnih godina jednom sam nastupio ovde na glavnoj bini sa Nikolom Ivanović projektom. I stvarno je fantastična atmosfera. Publika je najbolja, ja mislim, u regionu pred kojim sam ja imao priliku da sviram. I program je jako, jako aktuelan svih ovih godina. Baš je veoma predstavlja ono što se trenutno dešava u svetu džeza. Tako da, stvarno je uživanje ovde svirati. Iskoristit ćete ovih nekoliko dana i snimit ćete, pretpostavljamo, ovo što ste svirali. Znači, tako je, da. Znači, bila jedna kompozicija njegova, ostale su vaše. Jeste, da. A nameravate možda da napravite dovoljno materijala kasnije i za čitav album? Pa moguće, ja bi baš voleo i svi bismo volili da se nastavi ta saradnja s njim. Vidit ćemo kako možemo da nastavimo, to bi podrazumevalo da mi odemo tamo ili da on opet se vrati ovde. Tako da bi bilo sjajno. Sad nam je neka ideja, već neko vremena mi je bilo da možda umesto albuma izdamo tako par pesama na YouTube-u sa videom. Tako da za sada to nam je neki plan, a vidjet ćemo za sledeći album, bilo bi sjajno. Da li druge zemlje, poput Italije, šalju muzičare, da li imate saradnju tog tipa? Pa ne, ovo je prvi put da sam se susreo sa tom idejom i da sam čuo da uopšte da zemlja ima udruženje džez muzičara. To mi je Enrico pričao i oni stvarno gledaju da sebi pomognu pre svega, naravno, i da se organizuju bolje, tako da je to sjajno, ali ja nisam imao druge. Ne, super, da. I bilo bi lepo umrežiti se. Odlično je, da. Pa vidjet ćemo, baš bi volili da odemo tamo i sad vidjet ćemo koje su mogućnosti. Da. Imate još neki koncert sa Enrikom? Nemamo. On odlazi u sredu, mi ponedeljak utorak, ili u četvrtak odlazi, mi ponedeljak utorak snimamo to i tako smo iskoristili vreme koliko smo mogli. Super, mogu ti hvala. Ništa, hvala.